Alfa, ljudi vratito tamo. Gde idemo sad? U Disneyland. Da, šta ćemo da radimo? I mi smo u Paris. Slikat ćemo se. Hajde, hoćete vas dve nešto da pričate. Slikat ćemo se za Miki i možda i za Čupaka. A ja ću Disney princeze da se slikam. Ja ste jedva čekala da dođete. Da. Evo nas u Disneylandu. Idemo da čekiramo karte. Nadamo se da vreme neće da se pokvari još više. Da će da nam stane kiša. Gde smo to dosta? Disneyland? Ima tu lule. Thank you.
ajde. Evo mali da se javi. Bukvalno smo ovde već jedno možda 4 sata. Snimam šta stignem, ali je tolika gužva, vreme se prolepšalo i odjednom je velika količina ljudi došla. Tako da čeka se dosta, proseku po sat vremena da se uđe u jednu atrakciju, odnosno da se vozite ili na ovim Disney slončićima ili da uđete u kuću Drakule, tako da baš se puno čeka, ali vredi, svakako je prelepo. Sad smo trenutno ispred lavirinta Alice u zemlji čuda, tako da ćemo to malo da pogledamo i eto, čujemo se kasnije. Thank you.
Кэта, а?